Ovo je Radio Pingvin, 17 minuta posle 11 sati. Nemanja Stevanović prošao u finale Grand Festivala, gledamo ga večeras, a prošao u ponedeljak sa svojom pesmom koju je sam čovek pisao, napravio muziku i naravno otpevao. Pesma se zove Ne znam gde sam pošao. Ja sam zvala Nemanju. Ja sam da iskoristim priliku da zahvali na predivnoj najavi koju sam čuo pre neki dan na Pingvinu kada išla pesma Neko poput tebe. Hvala ti puno. Od mene si čuo? Da. Hvala i tebi Nemanja, držimo te na vezi, a odmah posle ove divne od Nemanje Stevanovića Neko poput tebe pričamo sa njim na ove festivalske teme. Budite tu da čujete, dakle, posle ove. Neko poput tebe mi je trebao da me digne, da me spusti. Nemanja Stevanović je sam čovek pisao pesmu za Grand Festival, muziku, tekst, sve. Zvala sam ga. Nemanja, kako to? Odakle ta ideja, inspiracija da sam uradiš celu pesmu? Pa ne znam, pravo ti kažem, melodija mi prvo, no, sedao sam uz klavir i melodija mi prvo došla na, i onda sam snimio na telefon na onako. I dopala mi se melodija, onda posle ne znam koliko sam radi tekst. Aha, i čekaj sad, onako što se kaže, sve ti je išlo kao po loju, ili? Bilo je par prepravkica, ali ništa strašno, ako mislim da je onako malo te ne u komadu. E, a znaš što me sad zanima, odakle naslov? Ne znam gde sam pošao. Pa ne znam, pa tako mi se slagalo. Ovo to je to uređeno pre par godina. Nekom lošem raspoloženju i to lošem, nije lošem, nego onako nekom. I sad, Nemanja, znaš kako je kad ono neko nepisano pravilo, kad neko napiše tekst za pesmu, mi onako svi mislimo da je to autobiografska, pa ova tvoja, jel? Jeste? Nije autobiografska pesma, niti je bilo kome posvećena. Jednostavno kako mi je došlo, kako sam zapisao i nastala je pesma. Ok, ajde, nek ti bude da verujemo. Nemanja, prošao si u finale Grand Festivala, večeras te gledamo. Šta misliš, ako pobediš? Pa ne znam, mislim, naravno da bih voleo, dupo da kažem da ne bih voleo pobediti. Ali, iskreno budem, meni je ovo veliki uspeh, zato što, mislim, prvo velika odgovora, zato što sam radio ja pesmu, prvenstveno, pa i pevam. Ovo je malo veća odgovornost meni i bitno mi je bilo da prođem u finale. I onda smo se baš onako i radovali i kažem, i proslavili. A sad idem opet, pa vidjet ćemo šta bude biti. Ja sad moram, Nemanja, onako i ženskog ugla. Na prvoj večeri bio si baš onako elegantan skroz. Večeras u finalu... Razmišljao sam o stylingu, ali mislim da pesma mi je takva da u principu, da kažem, i zahteva malo onako... Mislim, mogu sam da se pojmi kožnoj jakni u cokulom i prizmom ko što se oblači svakodnevno, ali mislim da prvo i cena i pesma zaslužuju malo elegantnije. Yes. Onako kao što sam bio sinoć. Mada čekaj, mi te ovde na radiju viđemo uvek nekako u nekom kožnjaku. Nije ti onako neprijatno u odelu, tip top? Ne, ja sam navikao, iskreno, volim odela i nosim i sa koja često, tako da mi nije problem. Ok, hvala, kako god, pesma je lepa i nadamo se dobrim rezultatima. Svakako gledamo večeras sve. Aj, Nemanju Stevanoviću.